Zdravo! Iskosio sam pileće batake i ostala mi je kožura. Mnogi to bacaju. Ja ću uraditi sljedeće. Napravit ću preukusan čips od njih. A ako niste to nikad radili, morate probati. To su dve kožure koje sam raširio. Posolit ću malo. Zatim pobiberiti. I stavit ću malo maslinovog ulja. Ide u tiganj. Malo ću namazati, razmazati. Pa ću staviti u tiganj da se peče najpre sa unutrašnje strane, zatim sa spoljne. Poklopit ćemo jer ume da prska. Ostavit ćemo par minuta. Znači peče se na laganoj vatri. Zatim ćemo malo da okrenemo. Vidite kako dobija boju. Verujte mi, 5 puta ukusnije od čipsa. Morate ovo da probate.
I to je to. Savršeno. Ako vam se svideo recept, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar. Pozdrav!